mensagem. Majstora, što vas zasnimam? Da. Dobro, dobro. Onda je WC. Idite u tu sobu gdje sam snimala. Mislim da bi mogla. Pogotovo zbog otpusti. Ja to napravim u kompromisu, tu sobu. Da, da. Moglo bi, da. Možda malo pomeriti cijenima. I slavno cijeni. Da, da, da. Šta sam zove? Dobro. A recite, što li to mi je zgrada jedela? U slučaju mi je uprije cijenina, možda Nema, Gorice. Da. Već je prodati. Nema ništa, ima samo dupleks. Dva. Ima samo skontrolor. 21 kvadrat.